tekst u svakom trenutku aktuelan. Svi smo se negde prepoznali, nismo imali dileme da se pronađemo svako u svom liku. To nam je današnjica, nažalost. Naravno, ne bukvalno ovako da se krade i to, ali znamo da živimo na rubu egzistencije i da samo lopovi žive kao ljudi, što kaže moja replika na kraju. Da, naporno fizički, naporno, meni je tekst, 90% teksta maltene izgovaram ja na sceni i vidite kako izgledam, baš sam sad u top formi, kažem hvala Milošu, sad se vraćam u fizičku dobru spremu. Lepo smo radili, Miloš je divan reditelj, mi sedmu predstavu radimo sa njim, nikakvih nesuglasica, nikakvih nezadovoljstava od bilo kog, od strane njega, od strane nas na njega i tako dalje. Zadovoljni smo, divno je reagovala publika, malo smo i mi bili zatečeni na prvu, obično nam premijerna publika bude malo onako mirnija, ali smo uživali naravno i to je onaj osjećaj pravi, ono što zaista nama prija i što nama trebaju i ti aplauzi i taj utisak koji se nama vraća ovde i nama daje snagu da još bolje igramo.